Sad ću ti toalet papir, pa drkam tu i onda imam. Imam, brate, kada drkam, razumeš, samo. I to nije toalet papir, nego ubrus. Ubrus mi je najjači za drkanje, zato što, vidiš, ogroman je papir. Evo sad ću da ti dam, brate, ovo ti je moj životni savjet. Ranije kad sam kao bio klinac, sam koristio toalet papir i onda obrišem spermu i to je to, znaš. A sad kad drkam, znači imam, brate, stavim papir ovako, znači izdrkam, razumeš, i brate, da ne bi sperma išla po meni, samo, brate, padne na ovo, ja obrišem, razumeš, obrišem, samo uzmem, brate, mislim, ne brišem ništa, nego sperma samo padne na ovo i to je to, buraz. I ja bacim to i to je to. Tako da, ono, mislim, nekako mi je to, ako sam baš ono, razumete, ako... A u šta li priča? Ok, šalim se, šalim se. Mislim, ne šalim se, jeste istina, ali kao... Zašto se plašite da pričate o tome? To mi nije jasno. Realno, realno, brda vas to radi.